Klub ritmičke gimnastike uspešno radi već 6 godina. Članice kluba razvrstane su u 4 uzrasne kategorije. Klub ima kako grupna, tako i individualna takmičenja, ali aktivno učestvuje na gimnastičarskim kampovima. Krajem jula učestvovali smo na Vlasini od 23. jula do 30. jula. Već treća godina za redom zajedno sa gimnastičkim klubom iz Niša Gimnastics. Treća godina za redom, kažem, devojčice već su se upoznali i vredno treniraju, rade, napreduju, ulažu u sebe. Samim ovim kampom mi smo krenuli sa pripremama. Već 3. avgusta bio je kamp u Svilajncu. Na ovom kampu učestvovali su dve devojčice iz našeg kluba, predstavljali su naš klub, imali su priliku da treniraju sa Ruskinjama. Sljedeći kamp je bio krajem avgusta. Gimnastički savez Srbije za ritmičku gimnastiku organizovao je krajem avgusta za jednu talentovanu devojčicu i njenog trenera u Beogradu na Košutnjaku i imali smo priliku da treniramo sa najboljima u Srbiji. Ritmička gimnastika je sinhronizacija igre uz muziku sa rekvizitima. Svako godište ima određen rekvizit koji se koristi što se tiče individualnog programa. U B programu devojčice nastupaju na državnom sa dve vežbe. Jedna je vežba bez rekvizita i jedna, zavisi koje godište, određen rekvizit. Inače, u ritmičkoj gimnastici koristimo loptu, obruč, viječu, traku, čunjeve. I što sam rekla, znači svako godište ima kad sa kojim rekvizitom treba da radi. Ovaj klub očekuju brojne takmičenja do kraja godine. Jedno od njih jeste u novembru Gimnastics Cup na kome će učestvovati sve devojčice ovog kluba.